Danas ćemo pokazati kako možete napraviti savršen obrok ukoliko postite na vodi. Ovo je slatki punjeni krompir sa brown sočom i avokado salsom. Brz, jednostavan i ukusan. Za ovaj recept ja ću koristiti jarpeši ili poljski grašak. Pošto ovo teško naći na našim prostorima, vi možete koristiti i brown sočivo. Pošto se ovo baš dugo kuva, ja ću 250 g potopiti u vodu preko noći. Dok sa brown sočivom to nije slučaj, jer se one vrlo brzo kuvaju.